Alo, Milje. Slušaj, imam pre dobru ideju. Da nas dvi odemo dva dana u spa. Šta kažeš na to? To je dobra ideja. Hoćemo? Ajde. Ajde, Milje, ovaj vikend. Ju, jedva čekam. Je, hotel i sve ćemo uzeti. Je, spa. Spa, masažica, džakuzi, sve. Je, pivo, je, je. Ajde. Ajde, može, bog. Uvijek neke skale s menom, ne znam kako tu. 103, tu sam ja. Dobro sad. Šta su mi ovo dali? Rekla je samo prisloni. Prisloni. Joj, ja im ne trebam zvat ove recepcionare. Jel ima koga? Nema u moj sobi nikoga, kako? Uspjela, ne, uspjela, sama sam se snašla, ne trebate mi ništa. Ajde, je, ja pametna, nisam samo plavša. Je, je, ne triba, fala, znači ako bude tribala, je. A sti sobe šta vam je dobra, ajde bog, ajde. A sti ludila luđe, vidi ovo. Ajme, majko, kako se ovo pali, kako ovo. Ajme, šta sam napravila? Šta je ovo na tač? I ovo ko mobitel. Timer, šta je ovo timer? Avej! Ajme, upali se sviklo, molim te se upa... Asti, ovo je... Aha, dobro. Ajme, šamponi! Ajme, jes, regeneratora, vidi! Mire, vidi kada je za naš šetri! Vidi koliko sam ja tolika i kada! Ajme, brčkat ću se ovdje cijelu noć. Dobar je, dobar sve je, dobro se mi je na ruku. Ine, ja ću prije tebe. Gule, predobro ranje. Bez jospa, nula šanje, dobro mire. Predobro ranje. Ajme, gule. Ajme, šta je ovo? Ničeg, ničeg nema. Asti, šta je ovo? Treba nam ključ za... Milje, pogledaj ovo! Ajme, vidi šampanj. Donijeli su nam šampanj i pive, imamo i soka i ovoga Red Bulla. I šta je ovo? Yes, yes, yes! Ajme, vidi male plave! Ovo je sigurno zabavno, čin je plavo. Chivasi, imamo, sve imamo. Milje, meni ti je moja Ankica rekla da ti se ovo neće treba plaćat. Ali ona bi ti sve ovo recimo izdjela i onda bi ti upila u dućanu i zamijenila sa ovim drugim proizvodima. Tako da recimo ovo ti ovdje naplaćuju recimo, ne znam, 50 kuna, odeš u dućan i platiš 5 i staviš unutra, niko ne znam platije. Pa ja mislim da je vrijeme, Milje, da služe. Sve sam sušla. Milje, oni 106-ice što su nas krivo na hodniku pogledali, sad ćemo lipo nabir račun. Pa nek se misle ko ih je zva. Alo! Soba 106 zove. Dajte mi jedan Hennessy konjak, je. Hennessy kognjak, dajte mi, najskuplju picu mi dajte, najskuplju picu i najskuplji biftek, jel imate biftek? I biftek, je, i, jel mi možete riješiti preplatu za neki program za odrasle? Je, i to želim, najskuplji koji imate, je. Soba 106, fala, je, bog. Milje, odvrni! I'm in a hotel, motel! I'm in a hotel, motel! And I didn't see, I'm in a hotel, motel! And I didn't see! Sandra! Džabe teretane, kad se ovako stašim za malo kakuta. Milje, idemo u džakuzi.
Mile, spremna sam. Kaže, ovdje ima puno bolesti, a vada nema u ovome. A, zima, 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 zima. Samo se botune potiska, valjda će nešto proradi. Balunči, gdje hoći? Masažica, ovo je super, super. Uopće nije ladno, super je. Milje, još sam šampanjec triva i glavne smo. Daj mi za Instagram slikaj. Je zarušla u usne. Nisam mukla grunjak ispod, kako ću sad? Nema veze, photoshopu ćemo reći da nam napravi onaj mali. O, kose su mi tare, ovo joj. Alo, recepcija. Slušajte, trebaju mi jedna pizza i dva ručnika za sobu 106. Molim vas. Alo, ko zove? Recepcija, res. Nije soba 103. Je. A, vi vidite ko se zva za narudbe, jel? Ha, to sam ja malo sam se šalila. Šala sam se malo, znate šta, bili su mi, krivo smo joj pogledali u vodniku i malo sam se naidla na njih pa sam zato malo, treba sam ih počasti, ne bi ja to platila, ne. Šta treba, nemojte me zezat, a kolika je to cijena? 1600! Ma čekajte, molim, jel me zezate, ne zezate. Ništa, idemo se mi sad odmah odjaviti, mi smo ovdje malo samo, nismo ništa puno uneredili, samo smo malo, ništa nismo, evo izaćemo mi odmah, ko da nismo bili. Ajte Bog, ajte Bog. Izlazimo, mi je krećemo. Udeće ove šampone, majke mi, sve ću poni, sve neće ništa ostati. Ništa i neće ostati, ja sve uzmem, niđa, joj, ajde, majko. Ovo je dobro za mjesto privrtat. Čaj, hoćemo čaj, hoćemo, ma šta pita, sve ćemo. Ajde, mi ide. Ićemo.